Kamera! 1-2-1, prvi put! U veseloj i razigranoj atmosferi scene za šankom na plaži pala je prva klapa nastavka Bisera Bojane. Prva sezona osvojila je publiku koja iščekuje nove dogodovštine omiljenih junaka. Mislim, može očekivati još mnogo, ajde da kažem, žešću priču sa još mnogo novih likova, dobre ljubavne priče, dobrih melodramskih obrta, dobre krimi radnje. Ekipu serije su posetili premijer Crne Gore Duško Marković i generalni direktor i oba nacionalna servisa koji su podržali ovaj projekat. Svi koji rade serije prave kriminalističke. Ajde napravimo nešto što je drugačije i što ljudi mogu da gledaju sa više opuštenosti i više nekog relaksacije. Mi smo planirali da 27. novembra na dan radio televizije, kada slavimo jubileje, krenemo sa emitovanjem 8 epizoda te serije. U romantičnoj akcionoj komediji Biser Bojane 2 uz poznate likove pojavit će se i nekoliko novih, kao i brojni debitanti iz Crne Gore i Srbije.